Ulazi suv, postaje mokar, a što se više zadrži unutra, postaje sve jači. Šta bi drugo moglo da bude osim čaj? Ajde da vidimo da li naši građani misle tako. Kad ulazi, ulazi suv. Kad izlazi, izlazi mokar, a što duže ostaje, sve jači postaje. Šta je to? Čekaj da razmislim, nemam ni ideju. Čekaj da razmislim. Zini da ti kažeš. Pa ne znam. Šta misliš, šta može? Kad ulazi, ulazi suv. Kada izlazi, izlazi mokar, a što duže ostaje, sve snažniji postaje. Šta je to? Ne znam. Pa, otprilike. Na to što bih ja rekla otprilike, ne bih vama rekla. Znači, vas asocira na... Ne znam, zaista. Recite mi vi, evo. Čaj. Dobro. Ima smisla, i to sam i ja mislila da kažem. Baš sam to htjela. Ne znam samo kako iko mogao da pomisli na bilo šta drugo osim na čaj. Ako i vi imate ideju za neko pitanje, pošaljite nam putem e-maila na kojeovdelud@hitfm.rs. Samo na Hit FM radiju.